Okay. Oni pa pa na televiziji su pa moraju da budu fini. Šta misliš? Da li je zadnji budeš u vezi sa Kijom? Brate, pustite me na miru. Ja mislim u tom pravcu. Ja te pitam, da li bi? Da li bi mogao ili šta? Da li bi mogao da budeš u vezi sa Kijom posle zadnji? Zavisi od Andre. Ne. Opa. Znači ima nešto. Kaže. Lepo. Popi, pitanje Marija. Da. Da. Pa narodu mu se sviđa kad su odlepili jedan za drugo. Iga Lopićo! Bravo! Evo, gdje imate? Odgovorit ću ovo s njega. Ček što nije ružan preko televizije. Liči mi na Tivnu Ivanovića. Izjavio Marijan je u Weberu Beru, ja sam čula da mu se sećanje